radili normalno, sve do prekida rada, poštovali smo planove proizvodnje koji su unapred bili pocrtani, tako da se postupalo po tim planovima i sve normalno funkcionisalo, i proizvodnja i izvoz, sve dok država nije uvela vanredne mere, dok nije zatvorena granica, tako da samim tim je prestalo znati ipak mi da imamo puno maloprodajnih objekata van Srbije, da se većinom roba prodaje po tim velikim tržnim centrima, samim tim što je i u drugim državama uvedeno vanredno stanje, stala je kompletna proizvodnja, zatvoreni su tržni centri, tako da smo morali ipak da prekinemo proizvodnju. Mi smo u jednom momentu proizvodili zaštitnu opremu, zaštitne maske za naše radnike, nešto smo donirali, nešto je bilo u maloprodaji, tako da smo se prilagodili trenutnoj situaciji. Međutim, po preporuci vlade, zbog same situacije, zbog smanjenog obima proizvodnje, zatvorenih granica, a i zbog zaštite zdravlja radnika, odlučili smo da 6.4. prekinemo proizvodnju. I u prvom naletu je bilo odlučeno da ne radimo do sada, iza uskršnjih praznika praktično, da se pokrene. Međutim, zbog same situacije odlučeno je da se produži i ta odmor, da kažem odmor, sada do ponedeljka, tako da ćemo da krenemo sa proizvodnjom u ponedeljak 27.